Mnoge su ličnosti značajne u našim životima, ali je jedna od njih svakako najznačajnija jer je najviše uticala i podsticala nas da postanemo upravo ono što smo danas. Danas pitamo naše sugrađane, ko je to najveći heroj u njihovim životima i zašto? Možete nam reći ko je to najveći heroj u vašem životu i zašto? Otac i majka. Zašto tako misliš? Zato što su me oni rodili. Majka. Zašto tako mislite? Pa, zato što je ona mene podigla, iznivila, mnogo muke je videla, doživjela je sve i svašta, samo zbog nas dece. Jasno. Zbog toga ona je za mene, znači, najviše heroj. Pa, majka. Majka. Ja sam. Zbog čega tako mislite? Pa, zato što imam iskustvo, imam rezultata, imam svega, znači, ja sam. Heroj, moja majka i otac. Zbog čega tako mislite? Tako, jednostavno tako. Ne mogu vam to kazati, Boga mi. Mnogo toga ima. Ima mnogo ljudi, jel' tako? Mnogo toga što bi morao da ih i nabrajam. Pojma ne. Ko je to najviše uticao na vaš život? Roditelji najviše. Majka i otac, znači. Pa, sigurno. Ja sam. Jasno. A vama ne treba heroj. Ja sam sam sebe pravio da mi bude lep život. Dragi gledaoci, čuli ste ko su to najveći heroji u životima naših građana. Moj najveći heroj jeste moja majka. Ne zaboravite da, ukoliko ste u prilici, i vi bodrite vaše heroje, bar onoliko koliko su oni bodrili vas. Za Konekt televiziju, Neira Hadžalić.